Novo otvaranje fabrike i početak proizvodnje uvek su razlog za radost, a počinje novo poglavlje u istoriji preduzeća, rekao je direktor Forverka Jirgan Melar na svečanosti u Čačku. Melar je naglasio da se ulaganje na 45.000 metara kvadratnih u Preljini isplatilo. Jula 2018. godine na ovom mestu smo proslavljali postavljanje kamena temeljca. Imali smo i itekako sumnje da li će nam poći za rukom da tako brzo uspostavimo proizvodnju i isporučimo robu klijentima, ali uspeli smo. Dobra je bila odluka što smo se opredelili za Srbiju, a još bolja što je to bio Čačak. Čačak ima izuzetnu lokaciju, a zahvaljujući autoputu, za manje od sat vremena stižemo ovde sa aerodroma. Veliku zahvalnost državi, gradu, menadžmentu kompanije, ali i zaposlenima uputio i direktor Forverka u Čačku, Nenad Medenica. Kada bismo vratili sat, dve godine unazad, sedeli bi na livadi i spremali roštilj, a danas ovde pravimo delove za automobile iz grupacija Volkswagen, Daimler, BMW na najsavremenijim mašinama te tehnologije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je danas važan i veliki dan za Srbiju, dan koji pravi razliku. Jednako važno kao autoput, možda i važnije je otvaranje Forverka danas u Čačku. To što su do sada zaposlili već 176 ljudi, što će u godinama koje dolaze da zaposle više od 1000 ljudi, jer to pokazuje da Čačak ima budućnost, da mladi ljudi mogu da ostanu u Čačku, da mogu da žive ovde, i u Čačku i u Milanovcu, u čitavom Moravičkom okrugu. Predsednik je naglasio da sada konačno možemo da pozovemo ljude da se vrate u Čačak i vide da imaju budućnost. Grad će imati mnogo više novca, a obratio se i radnicima rekavši da se Srbija postarala da privuče Forverk, znajući koliko će on značiti i našoj zemlji. Zato što mi želimo da kada vidite onu sponu u automobilu, kada je vidite u Porscheu, kada je vidite u Cayenneu, da kažete da tih moćnih i najboljih automobila ne bi bilo da nema Čačka, da nema radnika u Čačku koji su to napravili. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović je podsjetio da su Čačani decenijama sanjali autoput, čekali investicije, maštali o međunarodnom aerodromu, a sada sve to i dočekali. On je istakao da je Čačak postao simbol razvoja, investiranja i rekao da je na ovaj veliki dan dosanjao poluvekovni san da se ova velika kompanija otvori u Čačku. Mi danas u Čačku otvaramo fabriku koja ima 4,5 hektara pod krovom proizvodnog halskog prostora gde se ovde proizvodi i izvozi za ceo svet. Ogromna upornost predsednika Republike i njegovog tima, naravno i poverenje koje smo zaslužili od naših nemačkih partnera, nastavit ćemo i u budućnosti. Todorović je istakao da Čačak ima težnju da postane treće saobraćajno čvorište u našoj zemlji, da mladi ljudi ostaju u Srbiji, da se vraćaju autoputem, a ne odlaze Ibarskom magistralom.